Razočaran možeš biti samo u odnosu na svoja vlastita očekivanja. Ali imam dobru vijest, to su vaša očekivanja. Ako odustaneš od očekivanja, nećeš biti razočaran. Šta ne znači, nemoj raditi ništa. Dapače, radi u svakom trenutku ono što ti je najveselije zbog čina samog. I ne očekuj nikakav konkretan, šta ne znači da ako vam neko kaže, što su ti, odlično, svijaš gongo je, bil ti došao nama nešto odsvirati i sad tebe ta ideja veseli, da dođeš na yoga sat odsvirati malo gongove. I ga je, bez očekivanja, znači, bez očekivanja, znači da ja sam očekivao da će se to dogoditi, ali to se sad ponudilo, pa ja neću to, zato što je bez očekivanja. Ne, upravo je suprotno. Da se vratiš na prvi korak i kažeš, ok, to stvarno zvuči uzbudljivo. I ja ću to napraviti zbog tog čina samog. Ali ono što nemoj napraviti je, sad ću i ja odsvirati jedan krug, oni će sigurno biti oduševljeni. Onda će oni tražiti da ja dolazim češće. Šta im ja mogu ponuditi ovako? 2 puta tjedno za 2000 kuna. Ne, to je nezgodno. Ako je bolje, svaki treći... I onda dođeš tamo, oni kažu, super, hvala. Bilo odlično. Da si razočaran. Ti si, imaš cijeli plan. Ali gle, u publici je bio neko kome se to svidilo. Onda će on doći, pa... Dakle, pusti da se put sam odmota, nemoj ga ti projicirati, jer time si radiš kontra uslugu. Imaš ogroman broj mogućnosti kako se stvari mogu razmotati, ali ako ti zaključiš da to mora biti na ovaj način, možda na kraju i hoće, dobro, desi se da to ispadne dalje, ali uglavnom to ne znači da ulažeš više energije u željeni cilj, nego samo da si odbacio sve ove druge mogućnosti, samo ne treba. Šteta je, zašto bi odbacio? Pusti, daj, neka to sve skupa nosi. E, to pogotovo ne možeš bez meditacije. Nema šanse.